Treba mi da si gusta je magla i hladno je, mogu sam je tamo je. Nešto prekidno. Treba mi da si, treba mi da osvetiš. Ponekad zapitam se da li sam sam, da li ikoga još briga dana. Udao oko nas mržnja ljudi su probušeni iz njih reči koje ne razumem. Jedan test. Ovaj mikrofon Mare to prekida nešto.